Today is day 2 of speaking Serbian for 30 days in a row. Shout out to Amar Brzović for starting this challenge. Danas sam mislio da pričam malo o što mislim da ovaj izazov je važan. Izazov mnogi od nas koji dolaze kao imaju korene sa Balkana. Mi imamo tu želju da govorimo, da pričamo tečno naš jezik, ali je teško naravno kad živiš u dijaspori, živiš ili u Americi ili negde drugde u Evropi, bilo gde, jer naravno srpski, bosanski, hrvatski nije taj glavan jezik tu, tako da zbog toga jeste teško. Znam, za mene ceo dan bukvalno kad sam na poslu i onda kada vratim sa posla sve je bukvalno na engleskom i kod kuće uglavnom, tako da to jeste važno kad imaš neku priliku ili neki moment gde možeš čisto da pričaš malo srpski. Baš mi je drago opet što sam počeo ovaj izazov i vidjet ćemo gde ću ja biti za 30 dana, tako da ajde, vidimo se sutra, čao.